šokiralo je, teško pali. Pusti ga, mani mu rukom, jebote. Ponovo smo se našli iza neke 1750. Evo balile. Koliko bi ima pizzerije balila ili se našto znači? Ima nešto. Nisam siguran šta je, ali mogu. Bio sam tamo, da. Hoćemo za njim? Pa vidi sad. Da ga ne predstavlja. Ne, u zastava ispala nekome. Pa šta sad? Ništa. Luda vožnja Gocija kroz Milano. Ala ga Goci, pici. Kaže, u zastava ispala, pa da stanemo za nju. Kao jebotel bi bio lančan iza. Ovaj tunjel, ne znam kakvi, ovim tunjelom nismo išli nikada. Nismo. Ovo je veliki tunjel. Ovo je ovaj, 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 ovaj drugi. Onaj drugi. Sikit imaš drugi. Sada ako nas neko zezne ovdje na skretanjima, gotovi smo. Pa udri za... šta se bojiš? Pa udrim ja za njima, ali kažem ako nas neko ispred zezne. Thank you.